Dobar dan. Kako? Ja u Sloveniju. Dobar dan. Pa nemamo ništa, sve naše, lične stvari. Da otvorim? Ništa. Marko i Luna. Marko i Luna. Da, i sad bi rekao da jeste. I u Hrvatskoj nas poznajete, baš lepo. Pa znate šta, pratite pomalo. Ja kažem, pravi ljudi gledaju sve. Pa tako je, ja se slažem. Meni su sve te situacije smiješne. Da. Meni to sve smiješno, mislim, ono što me zanima, to gledam. Da. Dobro. Evo nije loš, idemo na odmor u Sloveniju. Tako, sretno. Tako, hvala puno. Ćao. Dobar dan, dragi naši ljudi, mjesec dana nas nema. Jaj, odvikli smo se skroz. Nema snimanja više, šta je ovo? Nema više. Možda ste čuli sad gdje idemo, šta radimo, možda niste, nema veze. Kamera bila na tamo. To može da se čuje šta. Upravo smo ušli u Hrvatsku. Tako je. Mjesec dana smo odmarali, to moram da kažem. Ali smo bili bolesni. Bili smo i bolesni, ali smo i odmarali, onako lepo, fino, boga me. A sad idemo na odmor. Tako je, zasluženi. Mi mjesec dana odmaramo, pa idemo na odmor. Ali nije, bili smo kući, ono, išli, zludeli smo. E, to je jasno. Treba nam da odemo malo da vidimo neke nove slike u glavi. Jeste malo da nam se onako... Da se malo izmasiramo, malo izbučkamo, malo... Idemo na jedno fenomenalno mjesto, možda već pretpostavljate, ako ste čuli da idemo u Sloveniju, idemo u Sloveniju, idemo u Terme Olimija, jedno fantastično mjesto sa brdo sauna, lomova, kaosa. Da. Idemo da se rehabilitujemo, onako baš dobro, kvalitetno, da bi mogli da se bacimo poslu nove radne pobjede, normalno. Tako je, napunimo baterije. Da. Inače, pozdrav za sve vas iz Hrvatske, znamo da vas ima baš dosta. Da, pozdrav. Pozdrav za vas iz Slovenije, idemo malo kod vas, neki nas znaju iz Slovenije, mada slabo u Sloveniji prate kog se primetio. Ali u Hrvatskoj se prati, evo čovjek s carine, vi ste, ja rekao Marko i Luna. Marko i Luna. Nije nas na prvu prepoznao, moram sam kažem imena. Nisu nas pretresali, prošli smo bez nekih, da kažeš. Nema šta, mi smo čisti. Pa jes, u principu. Ne muljamo ništa. Ne muljamo. Što smo muljali, muljali smo. Evo ulazimo u Hrvatsku, sad ćemo da ne znam ja da vidimo malo, pa brzo ćemo, u principu idemo pravo u hotel, nećemo nigde da sraćamo, napunili smo rezervoar, ne treba sraćamo apsolutno nigde, samo gas, to je to. Decembar nam je bio stvarno pun gas i onda nam ovaj odmor lepo došao, jeste da smo bili u kući, ali dobro nam je došlo. Lepo se naspavamo, da uživamo, se izmasiramo ko ljudi. Da. Uf, moja kičma. Masaža, a? Kičma moja plače. Da, idemo, znači dva dana, ali dobro, bit će to kvalitetna dva dana. Da. Vidjet ćete, idete sa nama, idemo u fenomenalan hotel. Koliko smo mogli da vidimo, ja se nadam da je sve kao na slikama, kao što je onako predstavljeno. I to je to, toliko od uvoda u ovaj simpatičan klipić. Ostanite do kraja ovog... vrlo paradajzično. To sam čekala kad će da kažiš. Paradajzično. Evo smo negdje, stigli smo, ne znam ja gdje smo. Kako mirala. Jesi, a? Dobar dan. Samo ovi putovi. Idemo u hotel, soteli ovaj, se tako zove, Terme Olimija. Jel vam treba, imamo ono... Odavde ste došli. Iz Beograda? Pa dobro, iz Beograda, sad ovdje, ovdje od kuće došli. Pa navigacija nas... Da, navigacija tu negdje po brdima. Da, nemrete ovdje prijeći granicu. Što? Nije međunarodni prijelaz. Znači, ovaj prijelaz je samo za državljane Europske unije, Slovencima, Srećicu. Pa gdje da idem sad? Na Kumrovec, tamo ste valjda i prošli mimo njega. Jesno. I vi ste skrenuli ovdje, vas navigacija vodi, navigacija ne zna kategorizaciju graničnog prilaza. Da. Znači, tu vam ne mremo štambiljati, Slovenac nas neće pustiti jer je ovaj prilaz tu za domaće, znači državlja Europske unije. U Kumrovcu vam je međunarodni granični prilaz. Da ćete se morat vratiti u Kumrovec i tamo gdje ste skrenuli desno, sad lijevo na prijelaz. Možda ste ga i vidli tamo. Nisam vidio, ali nema veze. Razumijete? Jo, štet. Morate se, pa dobro, nije tragedija. 10 km, morate se 8 km vratiti
Dobro. U Kumrovcu desno na granični prijelaz koji je međunarodni gdje vas mogu štambiljati sve i onda ćete opet tamo doći na glavnu cestu i Terme Olimije, ne? Pokrenite se. Dobro. Eto. Baš lepo. Pa navigacija. Ja sam znala čim su neka brda, nešto mi bilo. Ništa? Kolega vas isto neće vas pustiti, znate. Da, nema problema. Ne, pazite, sve u mi ne smijemo ovdje... Štambiljati. Jebi ga, navigacija ne zna. Sve u redu, sve u redu, jasno mi je skroz. Sad po onim brdima i tamo kad dođete na glavnu cestu desno. Ok, hvala, prijatno. Mora nama nešto da se desi. Mora nama neki pičo iz... Vraćaju nas nazad. Pa ja vidim neka brda, nešto čudo bi bilo da je sve kako treba. Ovdje ovaj granični prelaz samo gdje smo našli, samo za, čuli ste vjerovatno ili možda i niste, za stanovnike Evropske unije. Mi nismo... Mi nismo Evropske unije. Čekaj, gdje sad? Smo ovdje došli? A ona nas uporno vodi negdje levo. Nemoj da je slušaš više. Pa neću, što da radim. Čuti. O, ne znam, više što ona zna da mi nismo Evropske unije. U principu izgleda da me lepo vodila, znaš, nego ja sam išao auto putem malo još pravo, možda sam se malo zeznuo tu i ja. Okej. Okay. Pa je ovaj. Da. In 300 meters, your destination will be on the right. Will be on the right. Please. Dobrodošli. Terme Olimija. Hotel Sotelija, tu smo. 110. Koji smo prat? Treći prat i mrak u stanu. Izvolite. E, ko je prišao na soba? Ne znam, nisam čovjek. E, pa oko, zapamti više. Ajde, pusti nas, bre. Uđemo. Evo nas. Evo nas. Kako je lepo, vidi ove slike. Ja? Slike kako su lepe. Jao, što je slatko. Preslatko je. Lep pogled. Terasica. Saš. Super izgleda. Idemo WC. Odlično. Gdje bre da se kupa? Tu iza vrata. Ti me zezoš? Aha, ja rekao nema. Jao, stigla mi je hrana, dobar dan, hvala vam. Jeste, to je sve za mene. A ima i dole nešto. Rekao, pa nisam samo salate, ne jedem ja salate, ja jedem konkretno. Ajde da izvedimo da mogu da snimim lepo. A? Ja jedem konkretno, gospodine. A gdje hoćete da vam stavimo? Evo ovdje ispred mene, odmah. Hoćete u gaće da vam stavimo? Može. Ako možete da me nahranite, bilo bi super. Jel govara ovo, molim vas? Evo, kako smo spremili, a? Ali ovo je moja greška. Ludilo. Ja sam naručila ovaj malo nešto jače. Ovo je moje. Evo za vas, gospodice, evo. Otvorite, molim vas. Jel odgovara ovo možda? Dobro. A? Dobro je, vidjet ćemo kakvog je ukusa. Lepo miriše. Super, na osjećam zapušan minut. Hvala vam puno, prijatno. Prijatno. Ajde, tu. Šta gledaš to? Gledam seri minut, baš dobro sam. Minus jedan. Minus jedan. I sad valjda ovamo pićemo samo pravo. Halo, gospođice. Ste vi sami došli na ovaj simpatičan odmor? Da. Sami, a? Da. Evo nam je jako zanimljivo. Ovdje se uđe, izađe se napolju. Sad ćete i vi s nama, ajde. Ajde ljudi, ajde pakujte se, idemo napolje. 1, 2, 3.
One, two, three. Ovo. Evo nas. Edemo. Gospodična Luna. Ooooooo. Stigla kraljica. Nije topla voda uopšte. Da? Voda je top. Ne, čini ti se posle saune, zna? Ne može ona se ohladi, vi koliko je ovaj bazeno. Može malo, ali ne može ne znam koliko. Param, pam, pam. Sad smo napolju. Napolju je negde oko 0 stepeni, nije strašno. Bilo bi bolje da je minus, ili tako oko? Nije, bilo bolje. Boga mi, meni ovde ladno, brate. To je zbog saune, veruj mi, ne, samo malo se navikneš, bit će ti top. Ostane mladno i top. A? Ovo je top. Ne bi da ustaješ. Ajmo u džakuzi, onaj topli tamo. Ne, molim te, ne mogu da izlazim. U onaj topli, bre. Ne mogu da izlazim. Minut jedan, ali tamo vrela voda, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde. E, ljudi, i ono što je super, stvarno, došli smo kad je radni dan, baš nije gužva, baš je fino. Ali ostaćemo, nažalost, i sutra, sutra će možda biti gužva, vidjet ćemo. Šta nažalost, bre, bole nas uvo, top nam je ovdje. Sutra lagana masažica, pa... Pa spa opet. Pa ja idem u spa sa frizurom, jel? Kako? Idem u spa sa frizurom. Kako sa frizurom? Pa mi, sud mi imaš sada frizura, ne. Moj? Dobro, jako sutra mi frizura. Ne bre. S masaža, masaža. Ajde brzo, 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 brzo. Uuuu! Što me snimaš? Prehladno je! Jeste, prehladno. Ne vidiš se od pare uopšte. Kako uživo, pa boli tebe ona stvar. Čoveče, kakvog muža imaš, ej. Stvarno, ej, znači, svaka mi čast. Gledaj, večera u krevet, vidi šta sam ti spremio. Ajoj, što ti sve sam, Secko? A normalno, sve s ljubavlju. Savršeno, hvala ti puno. Nema zezanja. Predobar si, stvarno. Svaka mi čast kako sam muža našla. Stvarno, da si ga tražila ne bi ja mogla nađe bolje. Hvala baš. Ja ne znam da pričam, ja sam se totalno tamo raspilavio. Ja isto. E, idemo sad da odmaramo, drugari. Samo hoćemo da vas pozdravimo. Evo i mene, ja sam Slovija, napišem. Da vas pozdravimo do sljedećeg klipa. Biće još jedan klip iz Slovenije, ostanite s nama da vidimo šta radimo sutra, preko sutra, tamo, amo, ne zadržavamo se puno. Ali eto, ovo je bio neki kao uvod, pa se vidimo u sljedećem klipu, čao, čao. Laku noć.